Depopulacija je veliki problem u Srbiji. Sela nam ostaju pusta, čitavi krajevi u južnoj i istočnoj Srbiji ostaju prazni. Koje su mere koje bi zaustavile ovaj trend i kako postići održivi razvoj sela, pitali smo Miladina Ševarlića, člana odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti. A prvi predlog jeste da 70% investicija po stanovniku koji se izdvaja za infrastrukturu u deset beogradskih opština bude suma investicija koja se mora izdavajati za infrastrukturu u selima. Da bi žitelji sela imali približno iste uslove kao i one koji su u gradovima. Drugo, mi ne možemo držati svih 4539 sela na teritoriji Centrala Srbije i Vojvodine, ali možemo oformiti jedne regionalne centre sela, u kojima će biti dostupno žiteljima okolnih sela, sve ono što je dostupno, barem elementarno, žiteljima u gradovima. Znači, zdravstvena stanica, osmogodišnja škola minimal, minimum, a, objekti za, a, trgovina za snabdevanje, servisi, a, biblioteka, pošta i tako dalje. Kako ne bi išli desetinama kilometara za najobičniju usluga, apoteka i sve ostalo. Ako to ne možemo, onda moramo obezvejiti terenske službe, koje će sa vozilima, kao što je danas dostaljeno brzu poštu, ići da pružaju brze usluge seoskim domaćinstvima koja su udaljena ili koja su staračka i ne mogu da sebi omoguće dolazak i do takvih centara. Prema rečima Miladina Ševarlića od popisa 2002. godine do danas uništeno je preko 230.000 porodičnih gazdinstava, što ukazuje na to da je došao trenutak da se u Srbiji nešto promeni da ožive sela i poljoprivredna proizvodnja koja treba da bude osnov privrednog razvoja naše zemlje, jer nema zdrave Srbije i zdrave nacije bez zdrave i prirodne hrane. Nikada nećemo dozvoliti da naša deca odrastaju na zagađenoj, otrovnoj i genetski modifikovanoj hrani, jer imamo sve uslove da im obezbedimo zdrav život i zdravu ishranu. Imamo nezagađena seoska područja, čist vazduh, vodu i plodno zemljište, poručio je Ševarlić.